Ovako je sinoć bilo u Skadarli. Muzičari, ugostitelji, konobari, gosti, domaći, strani, mladi i stari, sinoć su u posle odluke o novom ublažavanju epidemioloških mera uživali u Skadarli, uz živu muziku koja im je, kako kažu, veoma nedostajala. Previše dugo smo bili u karantinu i život mora se nastavi, a ovo je deo života, tako da da. Se najzad da malo proslavim. Skadarlija ne bi bila Skadarlija da se na njene kaldrmi ne bi sreli i stranci iz najdaljih delova sveta. Jedan od njih je Japanac koji se predstavlja kao Časlav. Moje ime Časlav, ja sam japanski, my kum is from Bujanovac. I love Skadarlija. Volim Skadarliju, ovo je predivno mesto i ima posebnu energiju. Violinista benda Akustična ordinacija Dimitrije kaže da je posle dugo vremena na obostrano zadovoljstvo konačno stanje dovedeno u normalu i da mogu da nastupaju. Pa naravno, posle toliko vremena na obostrano zadovoljstvo i na zadovoljstvo nas muzičara i gostiju, konačno su stanje dovedeno na neku normalu, tako da eto, možemo da nastupamo, možemo da se bavimo muzikom. Naravno, vidi se i po ljudima koji dolaze da im je to nedostajalo i da prosto jedva su dočekali da negde se provesele malo, izađu i tako da uz neku lepu muziku, što do sad nije bio slučaj. Milan Konobar kaže da su muzika i duska Darlije nešto zbog čega su stranci dolazili ovde. Čim su mere popustile, proradila je i Skadarlija, a rezultat najnovih odluka kriznog štaba da dozvoli muziku najbolje će se videti za vikend, kaže Milan. Mere se poštuju, mi deo koji je do nas, ugostitelja i radnika zaposlenih ugostiteljstvom, maksimalno gledamo da ispoštuju mere koje jesu. Što se tiče gostiju, pokušamo sa njima zajedno u dogovoru da ispoštujemo sve ostalo, tako da za sada je sve ok i funkcioniše kako treba. Inspekcija sekretarijata za inspekcijske poslove svakodnevno je na terenu. Resorna gradska sekretarka Sonja Božović kaže za Studio B da sinoć nije bilo prijava, ali napominje da ih očekuje za vikend i da će kontrole biti pojačane. Cilj nam je naravno da i ugostitelji rade i građani se lepo provedu, ali svakako da to bude uz poštovanje javnog reda i mira, kao i uz poštovanje prava naših sugrađana na miran odmor u svojim domovima. Tako da bi upozorila samo, odnosno podsjetila na gradske odluke za ugostiteljske objekte u stambenim zgradama, jer najčešće imamo baš i prijave od ljudi koji su u neposrednoj blizini ugostiteljskim objektima ili su samim zgradama. Dakle, radno vreme za ugostiteljske objekte u stambenim zgradama je radnim danima do ponoći sa muzikom do 23 časa, tokom vikenda do 1 sat posle ponoći, ali sa muzikom najduže do 12 časova. Za Vračar se to odnosi na sve ugostiteljske objekte koji su na manje od 50 metara od stambenih zgrada, a za Cetinsku i Zetsku ulicu i za sve one ugostiteljske objekte koji su u blizini manje od 150 metara od stambenih zgrada. Podsećamo da svi koji planiraju bilo kakvu vrstu okupljanja gde je predviđeno više od 500 posetilaca ne mogu to da urade bez saglasnosti kriznog štaba. Takođe, dozvoljene su proslave maturskih svečanosti uz uslov da u zatvorenom prostoru ne može biti više od 500 ljudi.